Zdravo, moje ime je Mina Stefanović i dobrodošli u novu epizodu novog serijala Protok podcasta. Sa mnom su danas Dule Petrović, Miloš Najdanović i ja, Mina Stefanović, kao deo snimačkog tima Protoka. Danas sa vama pričamo o istorijatu Protoka, kako smo ga snimali, cijelu našu avanturu i podelit ćemo sa vama planove za dalji razvoj podcasta. Dule, Najdo, ćao! Zdravo, Mina! Ćao! Kako ste danas? Sjajno, ono, uzbuđeno mislim da je ovo. Napokon se dešava i drago mi je da ponovo pokrećemo Protok, eto, u novom studiju, video komponenta sada, i ono, da učimo kako da se ponašamo. Mislim, mi kao zamočići sad da vide kako ovo funkcioniše i da li može da ide. Da, ovo nam je novi element priče bile. Gde su nam slušalice i zašto imamo kamere, ali dobro. Zašto je tako cool ovaj studio? I zašto je tako cool ovaj studio? A naš nije bio. Naš nije bio. Kako je bilo nama? Kad smo mi smo to krenuli 2018. Kako se sjećate tog našeg početka Protoka? Da, da. U Nišu. Marko Radosavljević, njegova ideja, onako punio je glavu a teku da to treba da postoji, da mi treba da imamo tu neku slobodniju formu, da malo pobegnemo od posla, da nešto radimo društveno korisno, da se udružimo zajednici. Sjećam se ja njegovog glavnog argumenta, programeri slušaju podcaste. Moguće da. Zapravo bio je vizionar, ako sad... Pa yes. S obzirom na to da u tom trenutku, ja mislim, ukupno ni pet verovatno podcasta nije bilo u Srbiji, da. Ja ne znam da li sam neki podcast slušao tad. Ali se vreme je tako promenilo. Da, da, sad slušam dva najviše. Bravo. Ali ih ima mnogo više sad, bez obzira da. Što ih slušaš, da. Samo dva. Da. Dakle, Niš 2018. i vizionar Marko Radosavljević i mi kao ekipa. Da, ti si Mina, mislim, odmah bila uključena u tu priču kao neko koji je bio deo HR-a i tih inicijativa. Ja sam se onako nametnuo kao novinar i... Kao, mislio sam da imam šta da doprinesem, pod uslovom da ne vodim emisije, što se na kraju desilo da ja moram da uskočim da vodim. Igor Trkulje je bio sa nama i vodio je i gostovao je šta god je trebalo i kasnije si Dule uključio. Ne znam kada si ti. Pa otprilike nakon neke treće, četvrte emisije mislim da ste došli ka meni sa idejom i predlogom i onako bio sam malo rezervisan sigurno jednu nedelju, dve. Malo mi je frka kao ako krenem da vodim kako će ići, ali nekako mi je mnogo bila privlačna ta ideja, baš zato što mislim da u tom trenutku nije ni postojalo nešto slično, barem ne u toj formi u kojoj smo ga mi radili i toplina te zajednice koju smo vremenom stvorili je glavno bilo. Kratko bih pomenuo i Nikolu koji je tad bio onako... nabavio opremu, radio nam je ton, montažu, lice iza, da kažemo, mikrofone. Nije htio da se nikak eksponira, tako da ispostavit ćemo ga, nećemo mnogo o njemu dalje. I naravno Marko, naš cone, pardon, Miloš. Da. Marko, da. Puno Miloš, Marko. Naš cone, dragi, ovaj, koji je to isto posle preuzeo to, montaža, tonac, nameštenje. Ekipa iza mikrofona. Da, da, koji sad ima svoj podcast, ako sam dobro razumeo. E, div. Da, da. A jesi, da li se sećate možda, ja se sećam te naše brainstorming sesije, zašto Protok i kako Protok, jer mi smo krenuli sa tom pričom, ok, evo novca, nabavite opremu, radite što god želite sa Protokom, sa podcastom u stvari snimajte i ja se sećam te naše brainstorming sesije, kako će se zvati podcast. Trksno mi je bio... Isto mozak te operacije tu. Jel se sećate priče kako je išla? Zašto smo došli do Protoka? I kako? Dule možda i nije bio tad još. Ja mislim da nisam. Ja sam se uključio u nekom trenutku, a te brainstorming sesije su i dalje trajale, ja mislim, zašto to radimo i ko će to da sluša i da li je namenjeno više jednima ili drugima i ono, preispitivanje tih razloga, ali mislim da na tim prvim nisam bio. Ja mislim da je možda online bilo. Ako se ne varam. Ne, bili smo u kancelariji. Ispričat ću ja onda tu priču. Pošto se najbolje sećam. Sećam se te priče i bele table na koju sam ja švrljala, a vi ste sedeli, ja sam kao učiteljica, pisali šta i kako može da se zove i šta radimo i sećam se da je u jednom trenutku krenulo Protok dobrih ideja,
aha, protok dobrih ideja i protok kao professional talk, jer smo se klackali između toga da hoćemo da imamo te neke biznis priče, priče o tehnologiji profesionalne i protok dobrih ideja i tako smo ostali na tome. Protok kao protok dobrih ideja i kao protok, ovaj profesionalni talk. I u suštini zaživelo je lepo. Mislim, volimo mi taj protok, jel? Apsolutno. I drago mi je što ostaje ime sad. Da, da. Nostalgija. Samo kreću nove sezone, ali ime ostaje svakako. Sjećam se probnog snimanja. To je nešto bilo, Trkulja, Danilo. Mislim da je i Igica isto došao. Ne znam, mislim da smo se samo ono, zezali u studiju, isprobavali opremu, čačkali. Bilo je zabavno. Ali onda onaj glavni deo, pripremiti tebe i ono, osmisliti prvu emisiju. Da. Prva emisija nam je bila Bitcoin. Je li to, kada kažeš kriptovaluta, na što tačno misliš, da kažemo pun naziv te prve emisije? I ako kažemo da je to bio početak 2018. Mislim, sasvim je jasno zašto tad je bio totalni boom. Šta je to Bitcoin, rudarenje, sećam se posle te krize, nedostatka grafičkih kartica i računara, jer su ljudi zaista čak i u Srbiji masovno kupovali. I nekako sama ta prva epizoda je, barem i za mene, bila srž onog što smo želeli i planirali sa protokom, a to je da pričamo o tehnologiji i o tim temama koje dotiču društvo. Dakle, da povežemo te pojave, šta se dešava, šta mi razvijamo kao IT firma, šta se dešava uopšte i kako tehnologija dotiče naše svakodnevne živote. Pa je samim tim to sve i bilo upakovano i u tu prvu, a i u brojne naredne epizode koje ćemo isto pomenuti. Tako da je prva epizoda, doveli smo tada Mišu Živića, koji u stvari nam je pričao iz ugla ekonomiste, ceo taj fenomen vezan za Bitcoin, za kriptovalute i slično. I imali smo našeg dragog Dačo Danila, ovaj koji je programer, inženjer i tada je upao u tu priču oko programiranja, u stvari oko vezano za sam Bitcoin i za... Zapravo blockchain je bio glavna tema. Za blockchain tehnologiju, tako je. Blockchain kao glavna tema. I onda smo imali ta dva ugla, jedan iz ugla društva, jedan iz ugla tehnologije. To je bila prva priča. Kako se sjećate toga? Meni ta emisija ostala draga i mislim da je onako pogodila suštinu šta smo hteli da uradimo. Da približimo ljudima tehnologiju. Mi nismo imali pojma šta su kriptovalute, šta je blockchain. Čuo si milion priča. Mislim, dan danas ne razumem šta je sve to, ali Miša Živić je apsolutno pomogao da otprilike objasni onako sa normalnim, da kažem, jezikom, ne programerskim i nama. I ne tehničkim licima i tehničkim šta je to što se dešava zapravo i evo kad pogledamo sad ta tema, čak treba da je opet posetimo, ja mislim i da pričamo opet o tome, jer su takva ekspanzija te kriptovalute i ono što on tad radio sa fintechom, da ti sad imaš gomilu startupova, pa i ovde u HTEC-u se već pojavljaju neki startupovi koji rade ono, banke koje su potpuno kripto i slično, NFT i druge stvari, sad imamo dodatne teme. Možda šta je zapostavljeno je malo blockchain, on se malo sklonio sa stranu kao u ovoj emisiji je bio bitna priča i kako funkcioniše, postojala je ta u stvari neka lepa priča iza tog utopiska, šta može blockchainom, sve one priče kao ono možeš da imaš, da je neka opština valjda isprobavala da radi sa blockchainom, jer je to ono kao decentralizovan sistem, gde ti možeš da ono imaš potpuno ono, da se zna gde je novac otišao, kako je potrošen, da ne može da bude korupcije i ničega. I mislim, nikad više nisam čuo nigde sličnu primjenu u svetu da će neko tako da koristi blockchain. Svelo se na to ono, baš na ono, rudarenje ogromnih količina para i kako to već ide dalje. Pa ja sam imao malo, možda drugačiju perspektivu, zato što tad još nisam ni bio uključen u protok. I onda, ja mislim da sam zapravo tu epizodu prvi put čuo kad je neko od vas, ja mislim da si ti najdobio, došao i pitao me kao, jel bi teo da učestvuješ, kako ti se čini? I baš ne čini mi se, ili tako bilo? Pa da, jeste, ali skroz mi su mi ti neki momenti umagli, ko je koga pitao, ko je bio tu od starta, ko nije. Toliko nekako vremenom to postalo fluidno da ljudi dolaze, priključuju se novi članovi, neko neće biti privremeno tu, uključuje se neko treći, tako da sam taj deo onako i gurnuo u stranu ko je kad, kod koga došao i pitao. Ali mi se mnogo dopalo kad sam prvi put to čuo, jer to ono zapravo, ja mislim, i bilo što je
prelomilo odluku da se uključim u tu priču. Jer sve vreme sam imao taj osjećaj mnogo pre nego što sam uopšte upao u protok, čak i možda pre nego što je startovao protok, da na neki način bi trebalo da se kao malo podigne svest, naročito ljudi koji su u tehnici, o nekim prednostima, a možda čak i više nedostacima tehnologije i možda čak najviše i posledicama. Prednost u suštini. Tako je. Da se malo, to je ono što smo puno puta i ponovili kroz emisije, da se kritički malo sagleda uticaj tehnologije. I onda kad sam tu epizodu čuo, način na koji smo iz više uglova to sagledali, gde to nije jednostrano, ej, pogledaj ovo koliko je dobro, kida, super je i nema ništa što može da pođe pogrešno u vezi ovog. A to nikad nije slučaj. Da, poteglo se ono pitanje bezbednosti. Tako. I Miša je pričao koliko je, ono, čak i Danilo stvarno se baš lepo nadovezali o tome, ono, sad ti vole ti digitalni gde se čuva sve to, koliko je zapravo lako isto upasti, tu treba da se poveća taj security, ostanete bez volete, to je kraj, nemate pristup njemu. Mislim, evo i sad skoro onaj poznati glumac Seth Green, mislim da je Seth Green, nemoj vas setim, ukrali su mu NFT, hakovali su ga ono, preko phishinga, uzeli su mu, zbog toga mu je propala Netflix emisija, on ima kao ceo show oko toga NFT-a koji je kupio i sad ne može više, nema prava na tu sliku i nije njegova. I sad ono, mole ljude da mu vrate, ali eto, šta se dešava, to je glupost, neko je samo ono prevario, nije pitanje novca i toga, nego ono, da se sprdaju kao što i rade ljudi, mi znamo sad klinci, uglavnom hakeri, koji se ono zanimaju samo. Jeste, ali treba da se priča o tome, a treba. Nekako kao da se vrlo često jednostrano gleda na to. I to je zapravo ono što mi je najveći utisak vezan za tu emisiju i da je to bio taj trenutak koji me je povukao, ej, ovo je neka lepa priča koja poprilično sveobuhvatno gleda na ove probleme, i na tehnološki deo i na to kako možda ima uticaj na društvo, na biznis, na svakodnevni život. I to me je bilo kao, e, sad ulazim. To ti je kupilo. A možda je i naredna tema za to jako biti. Ona je baš bila ono oprez. To je ovo socijalne mreže u doba jara, moram skupiti sve prijatelje, onako tad pod utiskom Pokemon Go, onako, sakupljamo Pokemon online, koristimo AR, iako je AR VR kao tehnologija, ono, comes and goes, definitivno, mislim da je prva emisija da smo onako ozbiljno sagledali sa psihološke strane, društvene, kako to utiče na razmišljanje, razvoj, psihički, otuđenje i zapravo šta je tu opasnost. Tako je, sećam se ja dobro te epizode i ona mi je jedna od omiljenih. Ta emisija koja se bavi socijalnim mrežama je jako važna zato što ona obuhvata čitav segment praktično našeg društva. Naravno, ima ljudi koji i rudare kriptovalute i bave se time, ali to je manji segment. Ovo je bukvalno ceo segment našeg društva i pogađa, čini mi se, najviše i taj deo naše populacije koji su deca. Tako da sad i iz roditeljskog ugla isto gledam, treba da učimo i kako da u stvari našu decu učimo kako da koriste i tehnologiju i društvene mreže i alate. I drago mi je što smo tada započeli tu temu. Pa da, evo sad je opet aktualno, Facebook pokreće onaj Metaverse, gde će ono kao VR iskustvo kompletno, novi univerzum koji ste ono, udubite, suđete u njega i pre neki dan mi izađe vest da je neka naučnica istraživala sad Metaverse, napravila avatar i da je bilo potrebno manje od sat vremena da neko seksualno napastuje taj avatar. I to sad opasnosti neke koje ne možemo ni da pojmemo, koje će ono psihički uticaj dostavi. Mislim, mi sad znamo za bullying preko ono, preko društvenih mreža i posljedice koje postoje toga. Zamislimo kada su deca duboko u tome, onako. Otvara se cijela jedna nova priča i opasnosti. Da, mogućnosti o kojima treba pričati, ali i opasnosti. I što je najgore, što stvarno ljudi onda kao da ono najgore iz sebe izvuku u tom okruženju, jer oni, jer tu nemaš posljedice. To nije pravi život da si ti izašao, nešto uradio i završiš. Zato su važne ove priče i ove teme i podcasti i emisije i naučnici koji se u stvari bave ovaj time i sagledavaju obe strane tehnologije. Znači, već dve emisije gde ljudi treba da pogledaju, da se vrate, poslušaju još jednom i da ono kao, aha, okej, ovo je sad aktualno i dalje. Pomenuo si da je Marko Radosavljević bio vizionar, jer podcast, ali sad kako krećemo da pričamo i mi smo bili malo vizionari, jer evo prve dve teme koje smo pomenuli, aktualne su i sad, 4 godine kasnije, u novom ruhu i nekim novim dimenzijima. Sviđa mi se što smo skromni. Baš smo skromni. To su prve dve. Da li postoje još neke epizode koje su vama bile zanimljive, važne, značajne, koje biste htjeli da pomenemo? Žene u IT-u. Žene u IT-u. Ono. Meni najviše zbog gostiju.
Maja Zlatanović i Sanja Bogdanović-Dinić, naše koleginice, to jest Maja tad već nije bila sa nama u kompaniji. Ali... Maja se bavila project managementom tada i danas, da. Sanja Bogdanović-Dinić koja zapravo ima ulogu... Sad je engineering lead ili manager, mislim, ali eto tada je bilo kao deep learning AI inženjer. Da. I eto sad je to lepa priča koliko je ona napredovala u tih par godina kako ovo snimamo, yes, što baš i potvrđuje tu karijeru u IT-u i žene mogućnosti koje postoje. I opet da kažem, da se ponovim, opet aktualna tema, i dalje mislim da to nije ravnopravno, da nije sve okej, okay. Ono su sve one pokazali, ukazali, jeste ti pruža mogućnosti, ali mislim da dalje situacija nije da postoji potpuno ravnopravno svuda. Da, iako se kompanije trude, i naša kompanija raste, i raste taj procenat žena koji se zapošljava u IT uopšte, i dalje nije 50-50. Zapravo, tada smo se bavili brojkama i statistikom, pa možete da poslušate, ali ono što bih ja isto izdvojila, ako želite da se vraćate i da slušate ponovo tu epizodu, jako mi se dopalo što su i Maja i Sanja delile i svoje uzore i neke korisne smernice, materijale, šta učiti, čitati, delile su svoje putovanje kroz IT, kroz studije na elektronskom fakultetu, jer sam njihov početak je u stvari bio... čak i kroz školovanje u stvari, pa onda i radno mesto, uvek su one bile žene koje su uglavnom okružene muškarcima, i to na tom muškom zanimanju ili kako god. Naravno, to se menja, i sjajno je što se menja, ali eto, kao ako želite da slušate ponovo tu epizodu, mislim da je ona i dalje aktualna, iako smo je snimali tad kad smo je snimali, i naročito je korisna zbog njihovih i utisaka i smernica i uzora koje su podijelile. Ali jeste malo bolje situaciju. Mi hajte, ako možemo, vjerojatno da vidimo, sad nemam brojku koliko, na primjer, mi sad imamo žena, koliko smo imali pre nekog godina, što u suštini na fakultetu sada ima više devojaka, što je ranije bilo ono, na elektronskom su kao ono dve, tri devojke bile po generaciji, sada mislim da ono, možda i dominiraju. Ja mislim da da. Mislim da je sad, čak ako nisu i u većini. Hatik definitivno bolje, da. Ja se sećam mog početka u Hatiku, bilo nas je 20 i ja sam bila druga devojka. Tako da u tom Hatiku tada, u Nišu. I to su bile neinženjerske pozicije. Tako, i to je bila neinženjerska pozicija. Ja sada na ovih 130 sigurno ima 50-ak, 60-ak. Da, kada pričamo o Nišu, novih 1000 ljudi. Novih 1000 mnogo više, da, da. Da li postoji još nešto što biste, još neke epizode, neke anegdote, što biste da pomenemo? Da izvučemo iz naftalina. Pre nego što pređemo dalje na druge epizode, meni se samo sviđa da nastavimo oko ovoga što smo skromni, što sve teme koje smo do sad pomenuli su konstantno aktuelne ili su se vraćale ponovo. Tako da nadam se da ćemo i nadalje sa Protokom da nastavimo u tom pravcu, da pogađamo stvari koje nisu samo deo te neke trenutne situacije, šta je aktualno, i da se već sutra, prek sutra zaboravi potpuno na njih. Ništa, poruka za communication team HTK, slušajte naše predloge za teme, imamo viziju. Pratite nas. Dule, tehnologija i medicina, to si ti vodi. Pa da, nije što sam ja vodio. Ali ta epizoda. Vrlo mi je draga, zato što, ja mislim, kako beše, to je nekih otprilike možda pola godine pre COVID-a, ako se dobro sećam, kad smo je snimali, i COVID je posle pogurao celu tu priču gde, ajde, bilo je konkretno vezano za sam virus, kako primeniti što više najmoderniju tehnologiju na rešavanje tih problema, ali je to sa sobom opet povuklo i pitanja generalno o primeni najnovije tehnologije u medicini na širokom polju i u statističkim obračunima, kažem opet, što zbog virusa, pa i u nekim drugim domenima. Ali mi je baš drago da smo to snimili baš u tom nekom neposrednom periodu pre toga, gde je već medtech hvatao dosta zalet, ali je on dosta dugo i bio, da kažem, malo prikočen zbog pravnih regulativa, zbog protokola, na kraju krajeva zbog infrastrukture potrebne da se sprovede u medicinskim institucijama širom sveta, i kao da je tad negde otprilike bila i prelomna tačka da medtech uhvati mnogo veći zalet, baš kad smo i snimali. Tako da, to je ono što mi je izuzetno drago vezano za tu emisiju. A pošto sam vodio, ne bih komentarisao ove detalje samog koncepta, to kako ste vi videli, baš me zanima na kraju. Pa ja sad kad si pomenuo COVID,
kao da je pokazalo da u mnogim segmentima nismo bili spremni na epidemiju tehnologije, da nije mogla to ispratiti, onda ono, gomila aplikacija, investicija u nešto se razvije. Ne pričam sad o vakcinama, o samoj medicini, to jeste pomoglo, sada smo brže imali lekove dostupne i vakcine i sve, ali sad odjednom niko nije znao šta da radi, mislim. Evo je aplikacija na koju ja radim, to je Phoenix Workforce Management alat. Znači, na kraju su ono, za dodeljivanje smene i sve jedna kompanija žela da koristi da bi mogla da organizuje davanje vakcina. Znači, oni nisu imali softver za tako nešto i trebali naći neko rešenje koje kao može da nam završi posao. Aplikacija nije uopšte namenjena za to, ali znači, nije bilo spremnosti. I sve se neče da je, na primjer, Amazon i tako firme koje nemaju veze sa MedTechom su mnogo novca ulagali u MedTech i da je tad bilo priča o tome emisiji. Sad ne znam šta se desilo sad u COVID-u. Mislim, znamo da je Amazon još bogatiji, da je Bezos ono, tad postao najbogatiji čovjek na svetu. Da li on uspio da iskoristi taj momentum, što bi se reklo, i Bill Gates i svi oni, ta investicija u MedTech, da li se ona vratila, ali mislim, ovo nije sad osuđen, apsolutno neko ko ima viziju i treba da uloži gde treba i apsolutno mislim da je bitno da ulažemo u više MedTech. Videli smo na berzi tehnološke kompanije i kripto padaju, gube vrednost, vrednost dobijaju firme koje se bave obnovljivim izvorima energije, jer je to sad nešto, to nas sve interesuje. Kada osetimo nemamo čime se grejemo i da nemamo šta da jedemo, znamo šta je bitno da ulažemo pre neko u igre ili ne znam šta da ću, kripto. Da, da, mislim cijela ova kriza, što kažeš, prvo COVID, onda rat, nas je poljuljala iz te sigurnosti koje kao čovečanstvo koliko toliko, ili makar ovaj zapadni svet, ako ćemo tako, iz te sigurnosti, pa se vraćamo na ono što je osnova, to su hrana, sklonište, te osnovne potrebe. Da, pa mislim da je to malo daleko otišlo u smislu, kao da smo došli baš u tom nekom periodu pred sam početak virusa, gde kao rešili smo sve bolesti, sad možemo da se prepustimo nekim naprednim stvarima i onda više koraka unazad, kao da. Odjednom. Nije baš tako. Da. Ako budete želili da slušate i dalje nove teme, pratite Protok. Pratite Protok nadalje. Hoćemo da premotamo sad na neku 2019. kada je za Protok kreće još jedna zanimljiva avantura. Ta 2019. je u stvari vezana sa USAID-ovim projektom podrške jačanju medijskog sektora u Srbiji. Između ostalog su imali projekat koji je namenjen baš za podcaste. I tada, početkom te godine, je krenula serija nekih radionica Impact Hub u BG-u. Tu je vezana sad i moja lična priča gde ja prelazim iz Niša da radim za HTK u BG i onda sam imala mogućnost da prisustujem tim radionicama, što šteta što je centralizovano bilo u BG-u, ali eto, bila je mogućnost za nas. Kao završnica tog serijala radionica gde učili različite stvari o podcastu od nekih od podcastera koji su tada postojali, kao što su Daško i Mlađa i još neku ekipu su dovodili, bio je Media Jam Hackathon. Dakle, 48 sati kreiranja ideje ili razvoja već postojećih podcasta na kom smo mi pobedili. kako se sećate vi te priče? Ja ću samo reći da smo mi pre korone još bili hibridni i radili tako online i on-site, tako da smo i taj hackathon praktično odradili ja fizički tamo i vas dvojica ste bili online. Kako se sećate vi te priče razvoja, kakve su vaši utisci? Ja se nažalost sećam da prvo mi nismo nešto bili oduševljeni tom idejom i kao ne možemo dođemo sad u Beograd, Dušan ima obaveze, ja sam mislim išao u Švedsku, jest. Tada smo poslovno. Jeste, ispalili ste me, trebalo je da dođete. Da, ali na kraju ono kad se to zahuktalo, kad je trebalo se radi, mi smo se svi ono online uključivali. Ja znam, čim sam sletao odmah u kolima telefon i popunjavao sam neke Excel tabele za naše ciljeve, šta ćemo da radimo, kako, planove. Mislim, bilo je čudno na telefonu da razmišljamo o stvarima koje mi nismo želeli da razmišljamo dotle. Tako je. Kao imamo, mi radimo za kompaniju, mi imamo naš posao, Protok je ono, nama je zabavno, radimo nešto korisno, ali nemamo planove, mi to treba da zarađujemo. Koji vam je biznis plan, da. Da, ko vam je publika, šta, niko to, ni kompanija ne tražila, mi da pravdamo to. Da, mi smo imali tu neku ideju, jer nismo razmišljali o samom opstanku podcasta, jer on postoji pa postoji. Što kažete, mi imamo naš posao i onda
makar ja, moj utisak je bio takav, ok, hajde, šta ćemo da pravimo, koje teme, šta dajemo zajednici, šta možemo zajednici da damo kroz ove priče koje pričamo i kroz mogućnost da okupimo te ljude, da snimimo priču i da je pustimo u eter. Ali smo jedva čekali da odemo u London. Ali smo jedva čekali da odemo. Da, meni je skroz taj deo, ono, kao u snu nekom, onako malo nadrealno bilo, kao iscimali smo se, ajde da vidimo kako to izgleda, uključujemo se online, popunjavamo nešto, snalazimo se i op, dva, kad je to istog dana, ali tako nakon takmičenja je bila objavljena. Da, nakon 48 sati. Baš nije, ne baš istog dana. Zato imamo se kao sledeći dan. Zašto sledeći dan? Ali sjetimo se da je bio pitch te noći. Jeste, bio je pitch. Evo, ispričat ću ja pitch sa lica mesta, kada sam ja ispred, ali sam postavila laptop na kojem je bio uključen Dule i telefon na kojem je bio uključen Najda. I tako mi stojimo polu digitalno, polu stvarno ispred publike i prezentujemo i pričamo šta je Protok, kako smo ga zamislili, šta smo radili do sad, kako ćemo ga razvijati dalje. Sjećam se prvog komentara žirija nakon što smo završili pitch. Pao vam je malo kolega, jer se taj telefon izvrnuo. Sviđa mi se što smo opet skromni i opet smo ispred vremena sa ovim prezentacijom. Tako, opet smo bili ispred vremena i sa prezentacijom, smo bili hibridni još tad. Sjećam se mog utiska, oni proglašavaju pobednike kao treće mesto, drugo mesto, ja sam onako, he, da smo se malo potrudili, mogli smo da uzmemo ovo treće mesto ili ovo drugo mesto. I kažu oni, pobednik je Protok, i ja stojim, uopšte ne registrujem, i gurka me Laki i kaže, ali vi ste pobedili, idi tamo, kao, mi šta? Tako da to je bilo moje iskustvo, totalna neverica. Verovatno se sećate tog momenta kad sam vam javila da smo mi pobedili, ili se sećate momenta? Meni to nije bilo realno, apsolutno. Isto je, ja nešto bio sam, tad sam već izašao iz stana, idem kroz park, nešto gledam poruku, pa vratim telefon u džep. Preko, ajde da se čekam još minut, dva da mi se onako razbistre misli, izašao sam na vazduh, bio sam unutra, dok se izjednači malo vazdušni i atmosferski pritisak. Ajde, proverit ću za minut, dva opet. Pogledam opet, ono i dalje stoji. I dalje stoji isto, nije greška. I tad mi je već bilo ono, oduševljenje. Ali ne znam šta je presudilo tu. Da li smo mi stvarno imali tu jasan koncept? Možda i naše sad drugo iskustvo je to što radimo u kompaniji, ta neka sistematičnost i spremnost da nešto pokažemo. Iako možda mi... Ja verujem da je bilo tada i boljih podcasta. Nisam arogantan, kažem, mi smo tu stvarno najbolji to, ali možda smo imali u tom trenutku ono, jasniju sliku šta radimo i kako jasniju hoćemo sliku. Da radimo. Ja verujem da smo bili i simpatični. Naša tema i ono što smo, imam utisak, ono što smo mi doneli jeste različito od drugih podcasta, jer smo mi imali i tu to oslanjanje i tu ekspertizu i to oslanjanje na tehnologiju i inženjer, i to smo mogli da donesemo. Tako da bio je drugačiji od svih drugih podcasta koje su prezentovali. Svaki podcast, mislim, tada je učestvovalo, ja mislim, 30-ak možda različitih ideja. I sećam ih se jer sam slušala prezentacije, bilo je sjajnih stvari, bilo je i nekih vezanih za kulturu i pozorište, i bio je podcast koji je bio vezan za podršku LGBT populaciji, tako da bilo je dosta različitih tema, ali eto, mislim... Hvala na povjerenju. Ako se ne varam. Da, se da, tako je, tako se zvao. Sada ne mogu se... Treći je bio, u stvari to je drugo mesto, ekipa koja je pričala o kulturi, filmovima, serijama, znam popularnim i slično. Znam koje sad ne mogu osjetiti imena, ali se sećam, sećam se koncepta, da, zapravo. Da, da. Ali postoji onaj osjećaj krivice, kao da li smo ovo zaslužili, jer smo se sećali kao nekako, što se posle i pratilo, mislim, vratit ćemo se na to, ali kao ko smo mi, šta smo, lako je nama, imamo kompaniju jednu ogromnu koju iza, imamo... Pa nije baš toliko bio ogroman, tek tada, da. Ali u smislu bilo kog podcasta imao si stabilnu IT kompaniju koja se razvije, koja ima financije da te podrži, da ti ne razmišljaš o održivosti medija, što drugi nisu imali, pa su se malo mi osetili da možda i nije bilo. Yes. Pa da, jeste, ali mislim da opet možda i samo na prvu delu je kao da mi nismo možda imali spremne odgovore na neke od tih pitanja, naprosto o njima nismo razmišljali, ali sa druge strane postoje druge stvari konceptualno oko Protoka koje smo mnogo otišli u dubinu, kako ćemo, kako šta ćemo razvili, i gde želimo da budemo i da ne odemo u nekom pravcu koji ne vidimo da je deo Protoka. Znači, taj deo nam je bio baš poprilično razrađen, tako da mislim da je to dosta, dosta dobro. Ovo je u stvari momena da pomenemo još nešto. Mi smo pomenuli taj osnovni koncept, to su bile te naše osnovne Protok epizode, gde sagledavamo tehnologiju, sagledavamo društvo sa druge strane i šta je sve ono pozitivno što tehnologija donosi, a i šta je ono što
gde treba biti oprezan u stvari, šta je ono što nam možda oduzima. Imali smo takođe i drugi stream ili tip epizode, odnosno serijal koji se zvao Tech Talk, to si Dule ti najviše vodio u stvari, kao inženjer koji priča sa drugim inženjerima o tehnologiji, tako da je to nešto što je baš bilo namenjeno inženjerima i tehnološkoj zajednici, šta su najvažnije stvari u tehnologiji, šta su aktuelni trendovi. Da, pa to je bilo u dosta kraćoj, sažetijoj formi, jeste. Što i jeste bila ideja, jer ne može se da se uđe u nekakvu tehničku temu, a da to ne prelije u sat, dva, tri, možda čak i više, i uz nekakvu vizualnu prezentaciju toga, jer je jako teško pričati o tehničkim temama dublje bez nekakvog grafičkog prikaza. Tako da sa time je bila ideja da napravimo nekakav sažetak 15-20 minuta, gde neko ko nije upućen u neke možda osnovne koncepte dobije sažetak za koji bi mu trebalo jako puno vremena. Znači da, on sam istražuje, čita. Tako je, on tu mnogo više dobije u tih 15 minuta nego da krene i čita po medijumu članke kako da naučim Angular ili da li je React Native bolje. I dobije smernice gde tako da onda znači, dalje dublje kopa. Od nekog ko je to iskustveno prošao i ko može u tih 15 minuta da mu sažvaće mnogo više nego što bi mogao sam za 15. Ne za 15, za mnogo više. Za mnogo više. To je bila sjajna vrednost tog serijala. I pogotovo taj emisija Angular vs. React je bila odlična onako. To je bilo prvo, minuta, čim ono, da. Bullet ime, ono, šta je dobro, šta je loše, šta ovaj radi, šta onaj radi. I meni se ono za PHP sviđalo. U trenutku kada smo mnogo onako, kada gubio je PHP na nekoj vrednosti i mi smo se interno sprdali uvek. Pa da, mislim to je... Ali tada je zašto nova verzija bilo mnogo bitno. To je bilo i malo PHP, ironično, zato što baš u tom trenutku on krenuo na neke mnogo bolje staze, a još ga je ono, loš glas pratio od ranije i to je bila ideja da ajde vidimo da li je to baš stvarno tako da malo razbijemo te predrasude. Tako. I bilo odlična emisija. A da ne zaboravimo i treći stream i onaj biznis deo. Da. Tu vidimo ono što je bilo super za podcast i što imamo Hatek iza sebe, pristup tim ljudima. Znači, koji ti ljudi su Hatekovi klijenti, da. Koji su iz Švedske, iz Amerike, koji razvijaju svoje biznise. Da, bio nam jedan čovjek Lasse Hamre, on u Americi radi, prvo je osnovo kompaniju koja se bavila ringtonom, možda su bili prvi u Evropi koji su to radili. 2000 ko zna ko je. Da, onda ih je kupio onaj Heart Radio, kako se I Heart Radio. Onda je radio sa njima, oni su implementirali ta rešenja za njihove streamove i da prave online radio zapravo. Digitalni, znači, pionir čovjek o ovom što mi sad pričamo i radimo, kad se pogleda, kad smo imali sve inoga koje je radio za Facebook i Instagram, da oni dođu da podele neke iskustva. Carl Geyer iz Quinixa, to mislim da smo ono što smo mogli uvijek da donesemo kao neki bonus. Hajmo sad malo u London, hoćemo. Da se posetimo London, te konferencije. Nas četvoro, ono što isto Media Jam Hackathon, to je bila nagrada za troje, znači za nas troje. Sjećam se da je bilo hacker, hipster i ne znam koja je bila... Hustler, treća etiketa, ja sam bila hustler, to se sjećam jer mi je to ostalo. Ja i dalje ne znam zašto sam bio hipster, ali okej. Okay. Pa, čekaj, nisam novinar. Ja bio hipster. Pa sigurno nisam bio da hacker. Si ti bio hacker, tako smo delili. Tako da, nagrada za tri člana podcast ima, mi smo imali našeg momka iza kamere, iza mikrofona Coneta, tako da je Hatek tu ispao skroz cool i platio put i te troškove za Coneta, tako da smo svo četvoro koji smo u tom trenutku radili na podcastu mogli zajedno da odemo u London. Da, a dnevnice smo podelili međusobno, to je bilo smo bili prijateljski smo bratski, bratsko-sestrinski. Apsolutno, da. Hteli smo da uštedimo da ono bude samo da pođe na koji god način sa nama. Tako da smo svo četvoro bili tamo i to je bila konferencija koja je trajala dva dana, King's Cross, evropska najveća konferencija vezana za podcaste i razvoj podcast sveta. Podcast Days Europe 2019. U okviru Radio Days konferencije. Odmotava film. O, kako krenemo pričamo. Hajde da odmotamo još malo. Čega se sećate, šta su vam najjači utisci? Engleski doručak ili nešto drugo? Engleski doručak je zapravo se samo conima. Si ti je onaj engleski doručak? Da, nisam baš bio oduševljen. Možemo na sledeću temu. Ja sam mislila možemo na sledeću turu engleskog doručka u London, ali dobro. Na sledeću temu. Sledeća tema. Pa
vezano za samu konferenciju, meni najveći utisak bio zapravo to da sam nekako izašao, pa možda malo iznenađen temama koje su bile zapravo najpopularnije u okviru podcasta. Nisam znao ili barem nisam očekivao da će true crime biti nešto što je njima jako zanimljivo, popularno. Ja sam dan danas u neverici. I dalje. Toga. Ja i dalje nisam slušao ni jedan true crime podcast, ono kad setimo tog panela o true crime-u. Šta su true crime podcast? I ono broja pitanja. Možda ali istiniti zločeni. Pa da, da, ali pa ne, kao, znači, pošto da, nismo da mi, verovatno ni ljudi nisu imali iskustva da... Da, osuštini true crime kao žanar, sećamo se možda filma Fargo, posle i serije koji je bio možda i rodonačelnik tog žanra, da vi obrađujete nešto se, kao temu, neki stvarni zločin koji se desio. Kako se nazvamo u podcastima, ljudi se baš odube i istražuju šta je iza tog zločina. Kao sad neki Netflix dokumentarci, otprilike kako se rade. I sad neki ljudi baš duboko, BBC je to s produkcijom radio fantastično. Sjećam se onog jednog isečka koji su pustili, da se naježi onako, čuje se kako... Odveli su čoveka koji je bio očevidac nekog zločina, da je neka devojka ubijena, i oni sad snimaju to live, onaj čovjek prolazi tamo, čuješ onu kišu, kako on kroz neko granje prolazi, vodi ih do mesta gde je on našao. Tu devojku je objašnjava, ti stvarno to osjetiš. I sve audio verzije, u stvari, sve ti je tu. Da. I tada su snimali da rade snimanje pred live publikom u Engleskoj da bude negde. Ali onda jednom gomila podcasta je bila na tu temu. Pa dobro, meni to uvijek podsjeti na ono, ne znam, one kanale što imamo po kablovskim providerima, Crime Scene and Investigation ili slično, ono, uvijek neko uzme i to pusti, to samo tako stoji i svi se navuku. Momci, još koraku nazad, književnost, Agatha Christie je jedna od najprodavanijih autorki dan danas, jel? To mi je okej, okay, ali ovaj deo mi je uvijek bio čudan malo, da kad imaš taj vizualni element, pa imaš one dramatizacije gde se vidi deo mesta zločina, to ono što ja mislim mnoge ljude samo uvuklo u to priču i plus ona varijacija toga što je dosta podsjećalo na one radiodrame koje je imao Radio Beograd. Radiodrame, da. To mi je isto bio odmah utisak kao nešto na što me podsjeća ovo što je kod njih poprilično popularno. Kad smo kod radiodrama, mislim da je neko spomenuo kad smo spremali omiljenu emisiju Night in Vale. Night in Vale, da. Da, to je meni ostalo u sećanju. Night in Vale je u suštini... Pa kao radiodrama, znači sve je izmišljeno, to je taj gradić Night Vale i sve se, tamo se nešto dešava, to su izmišljene priče stanovnika koje su pomalo i čudne, možda su malo horor, definitivno tajanstvene, to je nešto što je meni ostalo u sećanju i sećam se priče pokretača tog podcasta. To je ekipa, odnosno to je neka ekipa, mislim da je bio dvojac, koji su u stvari pozorišni reditelji, koji su, kad su izašli sa fakulteta, krenuli su da spremaju svoju prvu predstavu u pozorištu i sve to, ona je prošla tako, nije prošla baš dobro, mislim da se čak sećam neke priče da su ostali u dugovima, nemaju posao, šta će da rade, kako, i to je, ja mislim, bilo možda neko početak 2000-ih, i onda su oni krenuli sa tim bukvalno da prave, jel te, ono što mi znamo kao radiodramu, podcast, i to je poletelo. Ono što, iako su, i dalje se sjećam priče tog lika, jako su skromni, super su i znaju da sagledaju svoj uspeh zašto i kako. On je baš pomenuo da je, recimo, Pinterest doprineo njihovom uspehu, jer njihovi fanovi su crtali te likove koje su oni izmišljali i onda su to kačili. Pinterest, pretpostavljam, posle i Instagram, tagovali i da im je to donelo isto još veću slavu i popularnost i naravno broj slušanja. To je nešto što je meni, recimo, je to ostalo u sjeći. Ako sjećam, oni su kao sad velje mesto i oni sad smišljaju priče koje se dešavaju njima. Tako je. I onda su napravili kanal gde ljudi sad kače podcaste sa tom tematikom. Ne Vela, ali te radiodrame i onako hostuju druge podcaste. I jednostavno šire priče, zapravo prave zajednicu za ljude i šire priče. A za tu zajednicu BBC nam je tada isto pokazao kako se to radi. Imali su onako i Brexit... I da. Podcast o roditeljstvu i ovo su imali, pa i ova emisija o True Crime-u, ne mogu sjetiti njenog imena, oni su imali Facebook grupe u tom trenutku za sve te podcaste gde su ljudi kreirali zapravo emisiju.
i sadržaj. Sugerisali su, davali su ljude, ideje. Da, ja se toga sećam. Ogroman je angažman bio, da, to se da, sećam se baš te priče za tu True Crime, taj njihov podcast, gde oni kao postave pitanja, a šta mislite da se, ne znam, sad desilo, ili šta mislite iz ove epizode, gde se krije taj naredni trag? I onda su ljudi dodatno se tu engage. Da, oni su nam postavili baš visok zadatak za engage-ovanje publike, u stvari korišćenje tih društvenih mreža dodatno. Ja se sećam još jedne priče, meni lično vrednostno nije nešto pozitivno, ali treba pomenuti i to kao trend, zato što sam ja ostala kao, oho, čak i ovo postoji. Reality show kao takav, i sećam se neke reality zvezde iz Velike Britanije koje sa tog TV formata, kao što ne znam, Kardashian ili šta god, samo je ovo britanska verzija toga, prešli na audio priču, i ona je prezentovala u tih svojih, taj svoj slot od 15 minuta na konferenciji, kako jednostavno oni imaju mikrofone svuda po kući, oni tako pričaju, normalno žive, funkcionišu, onda sve te snimke produciraju i to je podcast. Mislim, meni vrednostno to nešto kao, ok, sad kao život naša priča, s druge strane, ljudi to izgleda slušaju. Tako da to je isto jedan od trendova koje smo čuli tada i pokupili na toj konferenciji. Dakle, podcasti koji su podcasti tog tipa. Meni je fantastično, moram da pomenem, možda da završim priču oko samih podcasta, onaj komičar. Sad to je, nije BBC, to je možda... Kanal 6 bilo tako nešto. Znači, on je izmislio kompaniju koja se bavi prodajom govedine i... Milk and Dairy. Milk and Dairy zapravo, da. Da, nešto. Izmislio kompaniju Milk and Dairy i onda on vodi podcast za tu kompaniju. Da, znači, ono radi da. Branding te kompanije, izmišljene kompanije, i bukvalno ono, sedi, dovede poljoprivrednika i pričaju o stanju ono, na berzi govedine i trendovima. I to je super aktuelni podcast tamo, i ono, da. I komičare, to je fantastično. Mislim da je čak i dobio neku nagradu... Za komični podcast nešto tako te je, tako godine. Je, i to, tako je. To je valjda bila BBC. Za dokumentarni. Tako nešto. Dokumentarni da. Podcast, da. U suštini, mislim da smo tad naučili lekciju da ono, podcasti su u različitim formama, različitih dužina trajanja, svako ima svoju formu, slobodu da radi šta hoće, kako, i nas je možda malo opustili, onda kad se vratili, odradili smo tu neku opuštenu emisiju, podcasteri u podcastima, ili podcasteri u podcastima. Da, ako želite više da slušate o našim iskustvima iz Londona, poslušajte onda tu epizodu, mislim da smo je snimali jula ili avgusta 2019. Da, da. Tako kad smo se vratili bilo, sa konferencije, tako je. Tako. Tamo ima više detalja, ovo se sad sećamo sa odstojanja. Mislim, mi se trudimo da u našim emisijama imamo ipak neku formu i da to stvarno da vrednost, ali super je čuti da može to malo ležernije. Što smo posle i videli sad i kod nas ti podcast ekspanzije, mislim, Agila, koja je tu stroga forma, šta čovjek priča, da. Razgovara, normalno, newsnet, još više. Pa da, mi smo imali... Papir ispred par tema i onda se zamajaju i pričaju bilo čemu drugom. Da, mi smo imali te nedoumice oko forme koje su se na kraju što kroz ovu konferenciju, što sad u praksi kroz podcaste koji su sad popularni vidi da, pa neću kažem može sve, ali ono, može mnogo sve. Opcije ima, stvarno da, može sve, da. Samo ga upakuju neku formu koja će imati smisla za tu priču koju guraš i može sve, može da bude 3 sata, može da bude pola sata, mogu da budu snippeti kratki, znači samo da se uklopi everything works. Da, everything works, samo da se uklapa u taj koncept koji imaš. Ja bih dodala samo još jedan detalj koji mi je ostao baš sa te konferencije, ne sjećam se više niko je to rekao, ili su baš pričali o podcastima i to o audio podcastima i kako je to jako intimna forma. Zato što ti je bukvalno ti je u tijelu bubica i ti slušaš i dolazi ti ta priča, tako da je to nešto što mi je ostalo i u stvari ja i dalje volim knjige, iako imam i Kindle, tako da iako smo sad sa videom i dalje mi je, rekla bih, ta čista audio forma nešto što je meni recimo najbliže. Možda možemo transkript da ti izvučemo pa može pa da pročitam još bolje. To su bile naše avanture iz Londona. Onda smo se vratili, imali smo isto još par dobrih epizoda. Jel biste pomenuli neko od tih? Imali smo, čini mi se, ulazak mladih inženjera u struku, čini mi se da je tako nešto. Pa, mislim, to možda kasnije bilo. To je kasnije bilo... Možda bilo na filozofija? Da. Inženjeri, filozofija, da. Malo... Bilo je još dobrih epizoda. I onda smo napravili malu pauzu. U suštini...
sa moje strane je ta neka pauza došla i sa tom nekom ličnom pričom, roditeljstvo, korona. Ovi, i meni isto trebala pauza od podcasta, pošto je on bio deo, nije jeste deo posla kako, kako već, ovi, tako da mi je trebala pauza. I gde ste vi tu? Ja bi se možda korak nazad vratio. Aj sad, mi smo se vratili iz Londona, pročalo se za tu nagradu, odjedno mi smo u Nišu kao ono aktualan podcast, ljudi znaju za nas i zovu nas da se pojavimo i da pričamo o podcastima. Jo, da, ja žurim, imali smo ceo taj serijal od par meseci i po Nišu i da. Pa i po imali Srbiji gde smo pričali o podcastima. Imali smo tribinu filosofa fakulteta, to je da. Bio serijal, imali si ti u Zaječaru radionice. Jesam, da. Cone je imao radionicu medija centra oko montaže i mi smo se tu pojavili da predstavimo isto podcast, imali smo startup i centru, u BG-u razne na predstavljanje, imali smo tu isto i prema Media Jamu, imali smo neke radionice sa njima, mentorstvo koje smo trebali isto da ispoštujemo da. Kao deo nagrade. I šta smo ne išli svuda, gde smo išli kad smo se predstavljali, nismo umeli lepo ne se predstavimo. Kao mi šta radimo, uvijek je bilo pitanje, ali vi ste kompanijski podcast, vi niste to, vi nije. I mi nismo li da objasnimo ljudima da ono kao niko nas ovde ne tera ništa da radimo, niko da. Nam ne govori e mi se treba skriptu, bude ta, sad nas ti je rekla spisati. Miraj, znači uvijek je pisalo power by hashtag, kao što ovde iza samo stoji logo HTK i to je to, nikad nije bilo ono, ej morate ovo da snimite i da izreklamirate našu kompaniju. Znači, da, reklamiramo kompaniju, tako što reklamiramo dobre ljude koji rade ovde, koje poštamo kao ljude, ako ih kao ljude ne vidimo i ne vrednujemo i kao dobri inženjere, pored toga, ne bismo izvali u podcast. Tu su bili da predstavi ekspertizu i samim tim da predstavi šta HTK radi i šta zna i nekome to možda bude zanimljivo i poželi ovde da radi, ali stvarno nije bilo tako. To fokus. Mislim da ljudi uopšte nisu kapirali koliko smo mi slobodu imali i koliko, mislim, sami smo sve, niko nam se nikad nije mešao, niti gledao spisak epizoda, niti šta spremamo, baš smo imali i stvarno je bilo to ruke. Peckanja i tih takvih pitanja i kao kod nekih moglo se setiti kao i neka to ljubomore, sad mi ne moramo da razmišljamo o tom aspektu kako da obstanemo. Da. Šta se dešava? Mislim, mene je momak izbacio sa radionice Media Jama, zbog toga, kad je ono, koji je cilj, kao vizija, misija, kako finansijski aspekt, šta, ja ću ali mi, kompanija nama obezbedila, mi to radimo u okviru radnog vremena i to je on rekao, onako malo kao, ok, onda mi nema što da tražite, hvala te na tom vremenu, vidimo se, isključujemo, ono, kao, ćao, nebitno ovo za tebe, što jeste istina, nije nam bilo bitno, ali čak smo mi tada imali onda onu krizu identiteta, šta, kako, da li mi do ovo uspemo da odvojimo od HTK, da li da to radimo nezavisno, što, na primjer, meni nije imalo smisla, ne znam kako se vama to činilo. Pa, ja sam ga nekako uvijek i posmatrao kao neku odvojenu priču. I onda svaki put kad je došlo takvo pitanje, meni je bilo čudno. I uprkos tim ono, objašnjenjima, je, mi ovo radimo na našu dobru volju, skupimo se vrlo često, najčešće čak i vikendom, znači van radnog vremena, van nikakvog interesa ili financija. I čak i tad opet postoji zadrška kao da neko stoji, neko to pokriva i vi imate te uslove, a mnogo vremena, mnogo truda, mnogo želje i dobre volje je uloženo u to. Tako da nekako sam ga uvek posmatrao iz tog ugla kao nekakvu mini zajednicu koju smo mi napravili oko toga i osjećam veliku odgovornost prema njemu. Uvek i pre kao i sad. Tako da ga u velikom delu posmatram kao nešto što se ne odvaja od neke konkretne kompanije, nego i od nas samih, kao nešto što živi, nezavisno od nas, kao ono umetnik kad stvori delo i onda pusti ga u svet. Kad smo kod puštanja dela u svet, hoćemo da prokomentarišemo šta se dešava dalje sa Protokom. Pa da, eto, bila je korona, stali smo, odradili smo jednu epizodu u koroni koja je bila full remote, bilo je o medijskoj manipulaciji, fact checkingu, ta neka tema otprilike, jer da smo bili poplavljeni lažnim vestima, apsolutno, krenula korona i sve i svar smo mogli da čujemo i bilo je previše za svakog. Rasle su obaveze u HTK-u i privatno sve što se dešava. Rasle su deca van HTK-a. Da, tako da apsolutno smo onda kao nekako prećutno odlučili da stanemo sa tim. I HTK je počeo da raste umeđu vremenu, mi smo dobili pozicije, neke role, veće odgovornosti, nemamo vremena toliko,
I evo, kad smo se oporavili i vratili, bilo je vreme da sednemo i da pregovaramo. Mi hoćemo ovo opet da radimo. Ja moram se zahvaliti kolegama koji su zapravo ovo pritisnuli. Mi nismo bili za to u početku. Znači, sretnemo Darka koji je naš engineering direktor. Ja sretne nas u gradu i kao ljudi podcast, ono, morate to da radite, ali predite nekome, vi budite to, nadgledajte. Mi, ok, hoćemo, da, važi, ali nisu imali neku mnogo veliku volju, onda meni su javljali kolege. Pitaju me ono, e, kad će da bude neki podcast, mi imamo ideju za emisiju, postavljaju za project managementa. E, mi imamo neke ideje za serijal, možemo, možda bi mogao podcast, jer vi to planirate, ja ću da poguram. I onda smo krenuli, ok, popalili su nas malo i krali smo da guramo. Evo, par meseci kasnije, tu smo, imamo studio, imamo opremu, imat ćemo studio na više lokacija, predat ćemo ovo možda drugim ljudima da vode. Da, Protok prelazi u ruke communications tima HTK. Mom će ostati deo editorial tima. Apsolutno. Svakako. Da pokažemo da ovo nije dalje ono HTK i da neće da se gura ona priča, nego da stvarno zadržimo emisije koje su bili koncepti. Znači, ostaće i ti streamovi, bitno da kažemo, možda ćemo ih rebrandirati, zvati drugačije. Ja sam tu, pratim i navijam, ali se isključujem, ovo će biti poslednja epizoda koju vodim, makar u ovom trenutku. A hoćemo reći nešto i o epizodama koje nas očekuju u ovom novom Protok serijalu. Automotive je sad ono što je bitno. Možda top nekoliko tema. Epizoda, verovatno tek, malo i biznis strana da se pokrije. I došla je nametnuta ovom situacijom. Ono, opet pričamo šta se dešava u svetu, šta je aktuelno. Da. Počeo je rat i nametnuo se to pitanje resursa. Šta se zbiva, šta se dešava i sad svi ono, ok, gorivo je skupo, da li će biti električka automobila, da li će to uzeti sad maha, šta će biti sa baterijama, koje ste izazovi, kako ide ta proizvodnja. Koje su posledice po ljude, životnu sredinu. Da, da. I opet hoćemo se vratiti da pričamo o tu neku lokalnu priču. Jako će verovatno biti na engleskom jedna od tih emisija, možda i sve. Verovatno će opet da zadržimo to da bude malo lokalno, na kraju treba da ispričamo šta se ovde dešava. Ništa ne znači sad nama da čujemo je super električni automobil, ako ovde kad kupiš električni automobil, na primjer u Nišu, znači za tebe da moram ovde da odem do Najsa da napunim to, na primjer. Pa tako, to je i od starta bilo nešto što smo uvek pokušavali kroz svaku emisiju, da vidimo kako to konkretno pogađa bilo koga ko podcast sluša. Globalne priče prenosimo na naš lokalni nivo. Kao što reče Najda, i dalje ćemo držati različite streamove, bit će priče i o biznisu, verovatno će se pojačati i ta komponenta o biznisu, tehnološkom biznisu uopšte i kako to utiče na ljude. Imat ćemo i te priče koje su vezane za tehnologiju i dalje razvoj tehnologije. Prva naredna je vezana za automotive industriju, tako da pratite Protok da čujete i tu sledeću. Sa produkcijske strane moram da kažem da je to vrlo bitno. Šta se sve se dešava, u kom segmentu mi nismo mogli tada radimo, jer nismo imali, baš smo sami to radili, sad kad imamo veću podršku kompanije, ceo tim, znači imat ćemo da, bolji sajt. Da, imamo tim koji je posvećen da to radi. Imamo Bojana koji se bavi snimanjem, ćao Boki. Iza mikrofona. Produkcija kompletna, video, studio i društvene mreže. Znači, apsolutno mi to nismo umeli da radimo. I to onako samo kačimo fotku, nedostajeće mi da snimam duleta tokom snimanja i da kačim ono storije i da zavitlavam. Pogotovo sad što sve više i više liči na Galeba. Mogli smo da iskoristimo taj momentum, ali ne ono. Da, moram. Hvala što me. Hvala što si iskoristio javnu priliku za ovo. Dva dana mi smišljam gde to da proguramo. Ne, ne. Nametnulo se prirodno. Na mestu se. Imaćemo i to, tako da apsolutno Protok će napokon moći da dođe do slušalaca. Pa to je jedan od razloga. Da dođe do više slušalaca. Do više slušalaca. Zašto i pravljena pauza, jer u nekom trenutku smo naprosto videli da ne možemo to da, to zbog vremena i resursa, ne možemo na tom nivou da organizujemo na kome bismo želeli. Da. To je. Momci, hvala vam na ovom sjajnom razgovoru i na ovom okupljanju. I meni je nedostajalo da se ovako skupimo i da se fino ispričamo i da se podsjetimo naših Protok avantura iz prethodnih godina. Protok sad prepuštamo u druge ruke. Tu smo i dalje, kao što smo rekli. Tu smo. Slušajte dalje i čujemo se. Pozdrav svima. Pozdrav svima. Ćao.